Dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Društvo, videli ste malo čas da nešto savijam. Verujte mi, vrlo prosto, brzo, lako i jednostavno. Nema nikakve nauke. Ukoliko želite da znate šta sam to spremila danas, ostanite sa mnom do kraja snimka, odnosno do kraja videa. Ukoliko nije problem, šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novo video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako. Ostanite sa mnom i uživajte. Za sam početak će nam trebati brašno, toplo mlijeko, so, šećer, suvi kvasac ili sveži, šta ko koristi. Ovdje ima nešto malo arome vanile, koristit ćete ili aromu vanile ili vanilin šećer, jedno jaje, nešto malo kakaa i mast koja je na sobnoj temperaturi i sasvim malo grisa. Kad umesite testo, odnosno kad počnete da mesite testo i kad testo bude negde na pola, stanite sa mešanjem, podelite količinu koju imate na dva, u jednu polovinu stavite kakao, a drugu ostavite onako svetlo. Hajde da zamesimo testo. Pošto smo umesili obe polovine, znači jednu sa kakaom, jednu bez kakaa, samo ćemo ih pokriti i ostavit ćemo neko vreme da testo naraste, da se bar udvostruči. Vremenski nema pravila, znači sve ono što pročitate, ostaviti testo sat vremena, ostaviti testo 45 minuta, testo se ostavlja onoliko dugo koliko je potrebno da se udvostruči, koliko god to da trajalo. A već mnogo puta ponovljeno da zavisi i od temperature u prostoriji u kojoj se nalazi, od samog kvasca, od kvaliteta brašna, od 300 čuda zavisi, tako da nema tu pravila koliko će testo dugo da stoji. Stoji onoliko koliko mu je potrebno da se udvostruči. Kad se testo udvostruči, mi ćemo ići dalje, no u međuvremenu pripremite najobičniji kravlji sir. Kakav će to sir biti, ovdje imam neki beli, običan, sitan sir, evo možete da vidite, imam malo šećera u prahu, imam sasvim malo iseckanih suvih šljiva i ovdje su još uvijek potopljene suve grožđice, evo ih ovdje. Te suve grožđice možete potopiti, ne morate, sve zavisi šta ko voli. Moje su potopljene. Nakon nekog vremena, naravno u vruću vodu, nakon nekog vremena ja ih procedim, malo posušim i onda ih koristim. Redko uzimam onako suve. Dakle, to je nešto što nam treba, možete staviti vanilin šećer, ne morate. I kad testo naraste, idemo dalje. E, društvo, testo samo što nije, ja ću da ga otkrijem čisto da vidite koliko je ono poraslo. Tako je isto i ovo sa kakaom, možete da vidite. No pre nego što počnemo da radimo s njim, uzet ćemo onaj naš sir koji smo spremili. Evo ga ovdje. Ja ću sipati celu količinu. Neko dodaje jaje, ja ga neću dodavati. Dodat ću ovako jednu, dve supene kašike
šećera u prahu i dodat ću vanilin šećer. Sve ću to da sjedim štapnim mikserom. Društvo, sir smo sredili i ukoliko vam se desi da vam se razvodnji zbog šećera, videli ste da je on bio meni skoro skroz tečan, u tom slučaju bez ikakih problema stavite malo kokosa u njega i bit će sasvim u redu. Oba testa koja imamo ćemo da podelimo na pola i ostavit ćemo na trenutak da stane. Dakle, evo, dve loptice ćemo napravimo i od jednog i od drugog testa i razvući ćemo onoliko tanko koliko samo testo dozvoljava. Dakle, i tu nema pravila. To je otprilike to. Dakle, napravit ćemo loptice, pustit ćemo na trenutak da stane i kažem, razvući ćemo onoliko tanko koliko samo testo dozvoljava. Razvukli obe ove naše jupkice, preko bele stavimo onu brown koju smo već razvukli, potrudimo se da one idu zajedno od ivice do ivice, to malo upakujemo, uzet ćemo polovinu našeg pila. Evo, možete pređite oklagijom preko da se ono malo bolje sklepi, ne mora, znači nigde ne piše da mora. Ovo što ste vidjeli da prskam, to je ulje u spreju, čisto da se ne bi lepilo ništa drugo. Možete koristiti obično ulje, možete koristiti mast, možete koristiti brašno, bilo šta što će sprečiti lepljenje. Kad smo sad to sve tako lepo namestili, kažem, uzet ćemo pola ovog pila, ovog sira, to je otprilike polovina, rasporedite to, premažite, nemojte ići tik do ivice, moramo lepimo testo da ovo ne bi curalo svuda, pa nemojte ići tik do ivice, ali nemojte ni širiti mnogo. Dakle, kad to tako lepo rasporedimo svuda, uzet ćemo malo onih, odnosno polovinu onih suvih šljiva koji smo spremili. Ovo je isackano sitno, zato izgledaju tako kako izgledaju. Nema nikakvog drugog razloga zašto su tako. Pa ćemo uzeti i polovinu onih grožđica. Preklopit ćemo na pola. Ovako. Slepit ćemo ivice da nam ne pobegne. Skroz to čvrsto slepite. Malo razvucite. I sad ovdje je negdje otprilike kraj tog fila i sad možete šta hoćete. Hoćete li uzeti da napravite neki kobajagi, neku dekoraciju da to nije samo tako, ili ćete samo umotati u romu, ili šta ćete da uradite, to je sad sve
Do vas. Naše pecivo staje, odnosno bilo u redni neki 20 minuta se peklo, ja ću, evo, samo ovako po jednoj da pospem šećer u prahu, evo, slatka je, jel, nije slana. Mislim da kamera jako lepo hvata da se to još puši. Sad ovog časa iz redne, nema tu bog zna kakvog preseka, ja zaista ne bi čačkala sad ovo ovako vrelo testo. To su naši stari govorili, da se ne bi testo povratilo. Bude gnjecavo kao živo kad ga čačkate tako vrućeg. I vidjeli ste i sami, kao što rekoh na početku, vrlo lako, brzo, jednostavno, prosto, a krajnji rezultat je zaista fantastičan. Ukoliko vam se sviđaju, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novi video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako. Prijetno vam bilo i uživajte!